U pojedinim prodavnicama u Pirotu nema dovoljnih količina jestivog ulja i šećera. Pojedini marketi su ograničili prodaju, odnosno količinu suncokretovog ulja, čija kupovina je ograničena na 2 litra po kupcu. Dobavljači su također marketima ograničili količine isporuke, što je slučaj u jednom od najvećih trgovinskih lanaca u Pirotu, u Marmilu. Šećera trenutno nema, a suncokretovo ulje za sada može da se kupi samo u ambalaži od 5 litara u Marmilovim prodavnicama. Dok je bilo ulje i šećera, znači prodaja je mogla da teče redovno, najnormalnije. Onda je odjednom nestao, znači vidjeli smo da ćemo ostati bez šećera i ulja, ali tu nismo mogli ništa iz razloga, eto što nama dobavljači i to što isporuče nije ograničena je količina i prosto nemamo gde da nabavimo tu robu. Da li ima najava da će se ova situacija promeniti? Pa ono što sam ja čula, stvarno mislim da neće skoro biti drugačije, sad ne znam stvarno. I dok u marketima kažu da nema dovoljnih količina šećera i ulja, građani Pirota ne osjećaju nedostatak ovih namirnica, a ima i onih koji su se pre nestašice obezbedili. Baba i deda kupe si na vreme i tako. Nisam primetio nedostatak da ima. Da ima, rafove su puni koliko ja vidim. Zejtina i šećera uglavnom nema. Pa ja kući imam sad, ali nema, vama ja nemam pojma. Ali ima, čujem da ima. Dođe, ali brzo se prodaje. Brzo, pošto to narod plaši se pa kupi. Mesto kupi jednu flašu ili dve, on kupi po 5, 6, 10. Zato ima nešto što... Svega ima i svačega. Svega i svačega ima. A ove količine? Ne treba trpati ništa. Uzimam po jedno šta mi treba i voda. Jeste li pravili nekada zalihe u kući? Nikad. Jako malo koristimo i jedno i drugo. Trudim se da živim što zdravije, tako da mi nemam problem sa tim, zaista. Kupila sam nekih 2-3 flaše zejtina i 2 kg šećera, to ću imati. Tako da zaista, ok, što se toga tiče. Što se tiče drugih nekih namirnica, da li ima nedostatka u marketima? Pa zaista nisam primetila. To što ja koristim, imam. I evo recimo neki sapun glicerinski sam koristila, pa čula sam da ga trenutno nema u prodaji zato što se neka supstanca za to dolazi iz Rusije. Inače ovako sve ostalo je dobro. Kod nas u prodavnicu ima. Ja sam prema Gradašnicu tamo. Ima i zejtin i šećer. Ali ima samo što jedna greška, to sam vidio očima. Uvijek market u Tijebaru. Tamo čovjek prišao sa skolice i natovario oko 50 kilo. I to je sramota, znači ovaj trgovac, sad vi radite, ja mogu čekati bre gradu, to zabranjeno je to, čisto. On natovari kolica, naravno, 1600 kilo šećer, za tebe nema, za njega ima za 50 kilo. I to je sramota u današnje. To ne bi trebalo da, uopšte da se pojavi. Imali inspekcije, imali kontrola da se kontroliše. Ovo nema, ovo samo zna, udarinja, jedno pijenje i lopovrknite to. U jednoj od najstarijih poslastičarnica u Pirotu, Rekordu, koji su šećer i ulje neophodni za pravljenje slatkiša, kažu da se situacija stabilizovala, ali su cene šećera i ulja znatno veće u odnosu na ranije. Teže je malo nego što je bilo. Sad se nešto kao stabilizovalo, ali su cene drastično veće nego što smo ranije uzimali. Što se tiče količina, da li ih imate vi dovoljno, da li ste pravili određene zalihe? Pa mi uvek ne možemo biti bez zaliha, uvek imamo, ali ne možemo toliko dovoljno napraviti zalihe da budemo duži vremenski period mirni. Sad trenutno se nešto stabilizovalo, jeste da su cene mnogo veće, ali ima količine. Kako je bilo ranije, kada nije bilo dovoljnih količina, kako ste tada uspevali da nastavite proces proizvodnje? Pa imali smo neke stare zalihe i onda nešto smo se u ovim većim marketima snabdeli da možemo da funkcionišemo i radimo. Litar suncokretovog ulja, primjera radi, u Nemačkoj košta i do 5 evra. Cena za litar u Srbiji je od 170 do 200 dinara, a šećera, kada ga ima u marketima, od 80 do 90 dinara po kilogramu.